Poštovana gospođo premijerka, poštovani gospodine ministre Gašiću, tražili ste dokaze, dobili ste dokaze. Tražili ste dokaze za navode gospodina Aleksića i on vam je pokazao dokaze, to su Koraksove karikature. To je, na osnovu toga oni temelje sve kritike, sve afere, sve ono za što vas optužuju, dakle, to su karikature koje je malo čas pokazao. Svašta smo imali ovde, svašta je bilo do sada, ali to da neko optužbe protiv vlasti i to tako monstruozne optužbe temelji na karikaturama, to još do sad nije bilo. Ja verujem da oni misle da je to stvarno istina i da karikature predstavljaju dokaz verovatno i na sudu i bilo gde drugo, ali će se verovatno jednog dana razočarati kada budu shvatili da to samo u njihovom svetu tako stvari funkcioniš. Sa druge strane, kaže, bilo 12 tužbi pod jednom, 3 ili 4 tužbe protiv predsednika Vučića, sad ne mogu to da utvrdim koliko je bilo tužbi, ali što se Andreja Vučića tiče, evo sad ste ponovo čuli. Dakle, nemam dokaze, čak ni karikaturu, nemam ništa, ali vidjet ćete vi jednog dana kad se to pojavi. A onda onaj koji ga zastupa, koji takođe ne može se reći da je na bilo koji način blizak vlasti ili bilo kome drugom, dakle, advokat onoga koji mi je dao te sve informacije, Zdenko Tomanović, kaže, nema Andreja Vučića nigde, jer da ga ima, bio bi uhapšen. I to kaže njegov klijent, bi ga uhapsio. Ali to ne vredi. I može da kaže i novinarka, može da kaže i advokat, može da kaže i postupak, sve može da kaže, nema čak ni karikature, ali ne odustajemo od laži, nastavljamo dalje u tom pravcu, pa dokle doguramo. Primarak, što nisi dobacivo kad je ministar Gašić pričao? Mizaran si bio ko bubica, zašto? Jer se uplaši ovih knjiga i ovih dosijeja. Nemoj! Ako si se njega uplašio, nemoj ni u mom slučaju, ajde, budi miran i sada. Prema tome, kao što vidite, saga se nastavlja i koliko god vi puta odgovorili i dali argumente, dakle, laži koje su naručene, laži koje se ponavljaju, moraju da budu ponovljene još koji put, ne bili tako uticali na javno mnjenje, ne bili nekoga ubedili da je to istina. Hvala.